Dobro jutro, kako započinjem svoje jutro u ovim danima? Pa ja godinama kada ustanem prvo što uradim popijem toplu vodu i posle toga napravim sebi omiljeni smuti. Ovog puta sam ovog jutra napravila smuti višnja, banana, malo cimeta, malo semenki, lan, susam, tako da je to neki moj jutarnji doručak. Posle toga ja volim da vežbam i vežbam uglavnom nešto što ovih dana, baš nešto što sam naučila pre jedno 4 meseca, u pitanju su bereginije. To je jedna vrsta slovenske prakse, nešto između joge i tai chi-a, zapravo zove se slovenska gimnastika. Pokušavam da to nekako, pošto je 27 u pitanju pokreta, svaki pokret je poseban, pokušam da tu sada imam vremena usavršim tako što se vraćam tom kursu koju sam završila i svaku tu novu vežbu pokušavam da usavršim i da budem, što se kaže, u toj praksi bereginija što bolja i da što bolje koristim za svoje zdravlje. Takođe, ono što je važno, da možete da nađete na internetu mnogo drugih vrsta vežbi. Ja igram godinama i balet, tako da se naša grupa Balet za odrasle sada prebacila na online, pa imamo 3 puta nedeljno i vežbe baleta preko Zooma. Nešto novo za mene, ali meni zanimljivo i jako lepo izgleda. Šta još uradim? Svakako sam se vratila i knjigama koje nisam pročitala, za koje mi je bilo potrebno mnogo više vremena i možda nekog mentalnog mira i odmora. Tako da sam se vratila tu nekim teofilozofskim knjigama, pa ćemo videti šta su neki pisci hteli da kažu, a možda ja nisam imala vremena baš da ih dobro, onako neodmorna shvatim. Mislim da čovek treba da nađe sebi zabavu u ovo vreme, da vodi računa o sebi i da naravno ne izlazi iz kuće bez preke potrebe, onda kada mora, kada ide do prodavnice i kada radi. I obavezno znači maska i rukavice.